Braćo moje, dosta mi je vas pisalo što Nadine, snimi kako lomiš kosti u Minecraftu. Čuj, rekao kako lomim kosti u Minecraftu, jedva ja našao bolan data pack, razumiješ? Uglavnom, lajkuj video, a ako želiš da snimim možda još koji video ili možda čak danas u live streamu da lomim kosti u Minecraftu. Uglavnom, znači, idemo jedno 6 lajkova na ovom video, lupte svi subscribe, upalite to zvonce, svi vi koji ste novi, obavezno, još malo smo pa na 600.000 subscribera. Uglavnom, bratine moje, znači kao što vidite tu desno mi piše kosti i trenutno piše nula. Zašto piše nula? Logično, zato što nisam još polomio ni jednu kost. Međutim, šta je sad fazon? Fazon je u tome da ja želim da vidim da li je moguće da polomim i jednu kost ukoliko skočim sa 4 bloka. Znači, siguran sam da ću da dobijem neki fall damage, ali da li ću ja da polomim kost ili neću? E pa, tu smo da provjerimo. Znači, braćo moje, halo, vjerujte mi, ovo će da bude pre zanimljivo. Evo ovdje imamo 2 bloka, 3 bloka, 4 bloka, dobro, skočimo i slomio sam 20 kostiju. Ovo je nerealno, dobro. Dobro, inače, ko ne zna, znači, zašto su ove kosti toliko lude i sve, e pa sve je počelo od Robloxa, razumiješ? Znači, ima neka u Robloxu igrica gdje lomiš kosti i to je, malo je reći, popularno, tako da sad, bukvalno, su počeli u svakoj igrici skoro da pravite neke modove ili u ovom slučaju data pekove, razumiješ, pošto je Minecraft, tako da, mislim, ima je pored data pekova i modovi, uglavnom, isto je to sve, znači, počeli su da pravi za sve igrice modove gdje lomiš kosti, tako da, uglavnom, braćo moje, znači, sa 4 bloka sam slomio 20 kostiju, međutim, ne bi bilo to, ako ja ne bi ovdje neke sebi stvari pripremio za današnji video. Znači, bratine moje, imamo tu, razumiješ, elytru, imamo rakete, imamo tu envile, imamo tu merdevine, imamo ovdje još jedan chest, TNT, znači da vidim šta će desiti, mislim da li je moguće i koliko je moguće da ja polomim kostiju kad pukne TNT, jer sigurno je da će on mene da odbaci, razumiješ, u zrak, ovo ono, ja tu još da fasujem, ne pitaj samo kako. Uglavnom, ajmo da vidimo šta ima u ovom trećem čestu, ukoliko slučajno neko nije lajkovo video, brate moj, lajkuj sad i odmah, ajmo na 3-4 sad, jel može? 3-4 sad, to je to. Uglavnom, imamo pjesak i imamo ovdje enchantovane jabuke. Zašto enchantovane jabuke? E pa braćo, čisto da imam šta danas da jedim, razumiješ? Znači, to treba da se ima, vidiš, ja sam sad već ogladnio. Međutim, nećemo te enchantovane jabuke da trošimo sad, nego ću ja bukvalno da napravim sebi prvu crafting table, napravit ću sebi jednu lopatu, čisto da tipa istestiram šta bi se desilo kad bi skočio sa 5 blokova blokova ili 10 ili 15, nebitno, razumiješ me šta ti pričam. Znači, testirao sam sa 4 bloka, testirao sam, nisam više ništa testirao, što ne šuti, bolje ti je. Znači, ljudi, danas sam loot 300 nasa, što se da i da primijeti. Ajmo ovako, znači, napravimo crafting table, dobro, onda postavimo crafting table tu, onda idemo ovako, čekaj, ovo sve da pretvorim ovdje, hop, pravimo prvo da napravim lopatu. Znači, lopatu i iskopat ću 5 blokova. Tačno, ne treba mi, trebaju mi još 2 bloka. Znači, to je to. Ajmo sad, 1, 2, 3. Idemo još 2. Znači, dobro, sad je 5 blokova. Da vidimo koja će da bude razlika. Skočimo i slomio sam 10 kostiju više, znači sad sve ukupno 50, dobro, znači 30 kostiju sam slomio sa 5 blokova, međutim, ajmo mi da vidimo, bratine moje, tipa anvil, znači koliko ću da slomim kostiju i da li će mi išta ovaj anvil da slomi kostiju, ukoliko ja, na primjer, taj anvil postavim, evo, ovdje iznad sebe. Braćo, 40 blokova, 40 blokova, buraz moj. Čekaj, jel mogu ja kako, da li je ovo, ja mislim da je ovo ista visina, 1, 2, 3, nije, ja, ovo je višlje, tako da sad ću da ovdje postavim, hop, bratine, 60 blokova sam bukvalno, tačnije 60 kostiju sam bolan slomio sad, tačnije ovaj anvil mi je slomio, ja sve vrijeme govorim blokova, imalo prije, ja mislim da sam rekao blokova, nemam pojma, nije ni bitno, da ja pojedimo u jabuku, razumiješ, vidiš, za ovakve situacije treba jabuka, vrate moj, međutim, iskopat ćemo odavde ovo, čisto da ne bi ja sad sve odjednom ove jabuke pojao, i napravit ćemo sebi logično malo hljeba, da se ima šta drugo da jedemo.
Matije Burazoru, a ne samo ovu, kontaž. E, sad sam miran, sad sam miran, ajmo mi dalje, znači da vidimo da li, da sad možda Elytru testiram, ili to da ostavim za kraj. Pitanje je sad, braćo, ajde da vidimo sa merdevnama kako ćemo da se snađemo. Imam tu 17 blokova i bukvalno ću, znači, čekaj ba, šta će mi, ma ne veze, šuti, slušaj sad ovako, bukvalno ću ovo sve da postavim gore. I onda ćemo kasnije da produžimo još ovih čuda, vidjet ćete, znači ništa se ne skirajte, znači 17 blokova je ovo trenutna visina i ja ukoliko skočim ne bi trebalo da poginem, trenutno imam 150 polomljenih kostiju, da, da, tako da braćo moje ste spremni, ideš onadim brat, bam, molim, nisam nijednu kost polomljen, jao, pa to je možda zbog ove jabuke, jao, mene je kretena, et vidiš, et, jel vi vidite ovo što se meni dešava, braćo moje, pa ja ne mogu da vjerim, čekaj, čekaj, op, e, sad sam polomio 40 kostiju, ali jabuka, vidiš, me je zaštitila, buraz, nije 40, nego i 48, razumiješ, dobro, nisam vidio da je ovo ospica, ja mislio 0, možda i jest 0, ma ne vidim ja, braćo moje, nikako, uglavnom, ajmo mi dalje, zato što mi je tašno tu, gdje treba da vidim, ma jest ospica, ospica je 100%, kamera mi stoji, razumiješ, pa onda ne, ma šut, nije ni bitno, ba, ajmo dalje, znači, sad ova, i jao, imam ja ovdje, koliko hoćeš još ovih efekata će mi trajati, ali ne veze, ajmo ponovo odskočiti. I 302 kosti sve ukupno sad imam, dobro, nije loše, sviđam se, međutim, ajmo mi da vidimo nešto drugo, a to je šta će se desiti ukoliko meni pjesak bude ovako padao na glavu. E, čekajte, imam taktiku, imam odličnu taktiku, samo sekunda, samo se, jao, ne mogu sad ništa da uradim po tom pitanju, ajde ovako ćemo da uradimo, znači obrate sad pažnju, bratine, obrate sad pažnju šta ćeš onadim, brat, da uradi, znači postavit ću blok od prilike, evo ovdje, dobro, i ja sad proba da nekako tu ne mogu nikako, znači moramo ovako, dobro, i onda ćemo da bukvalno sav ovaj pjesak gore ovako iznad sebe postavimo i kasnije ću da siđem dole i da vidim šta će da bude, razumiješ, da li će nešto da se desi opasno ili neće. Međutim, ova jabuka me je toliko zeznula da bukvalno imam još efekte 2 minute i svaki put, ajde da vidimo. 334 kosti, 686, braćo moja, koliko je ovo bilo kostiju, koliko je ovo bilo čovječe kostiju, vidi, samo mi jedno srce ostalo u razdoru. Auuu, ja sam sad mislio da ću da zaginem, do duše i nisam mislio, razumiješ, da sam mislio vjerovatno pojao ovu jabuku, ali ne vezi, pa šta ima vezi ako zaginem, jesam i ja ba budala, pa 100% sam budala, čekat ćemo sad da se malo regenerišemo i onda ću da stanem ovdje, srušit ću ovo čudo i mogu bi još malo ovih envilova postaviti gore. Znači da postavim i ovo još gore, da me dodatno ono stuče što bi se reklo. Međutim, koje su šanse da ja sad ne umrem, razumiješ? Sad ćemo da vidimo, sad ćemo da vidimo, znači sad će se popijet gore ponovo. Ovo ćemo da srušimo. Do jednog dijela, ajde da kažemo, idemo gore. Op, dobar, i sad ide Anvil, brate moj. Ja ću da skočim, jel može, jel može? Znači sad ću da zaginim 100%, op. To je to. 678 kostiju sam, znači, polomio, braćo moja, za nekih 9,5 minuta. Pa da li je ovo moguće? Da li su ovo istine, bratine moje? Joj, ljudi, moji problem, ništa me nemojte pitati. Ja sam tražio ono selo toliko dugo da je se meni čovječe i fejskim ugasio, ali nema veze. Ja sam sebi tu napravio identičnu ovu zamku, ajde da kažemo. Tako da, kao što vidite, sad imamo 0 smrti, logično, jer sam zaginio. No, halo, Jesse Rocky, kako si Rocky, jesi dobar Rocky? E, slušaj, poželj mi sreću da ovo preživim. Koje su šanse i poželj mi sreću da što više kostiju polomim, bolje rečeno. Ajmo to, braćo moje. Uglavnom, stać tu, razumiješ, spreman sam i ja sam spreman, spreman sam, dobro. Idemo, bratine. 10 kostiju, bukvalno me je pomjerlo. Čekaj. Možda da ja ovo uradim. Sad ste da vidite, znači obratite pažnju, braćo. Samo sekundica, ukopat ću ja dole, sad ću ja dole da se ukopam, to je to lagano i onda neću moći pobjeći, onda neću moći pobjeći tako lako, znači bit će mi, ginem 100%, op, 30, 40, 50, 60, au, braćo, pogledajte vi šta ja kostiju gubim, ljudi, šta mi kostiju ovo slomi, gotovo,
250 kostiju je Šonadin brat slomio. Još mi čovječe nije sve palo na glavu, a moj brate, pa ovo nije moguće, pa ovo nisu istine, ja ne mogu da vjerujem, čekaj, mogu li se ja kako podbaciti, opa, 10, čekaj, da mi je se nekako ugurati ovdje, razumijem, ali ne teoretske šanse, ljudi moji, ovo je prosto neizvodljivo. Ajmo mi dalje, braćo moja, znači, pazite ovako, imam tu elajtru, logično, znači, ostala mi je elajtra da testiram, koliko ću se elajtrom da slomim kostiju, koliko se tipa zapucam u neko drvo ili možda neko brdo, i šta mi je ostalo, ostao mi je TNT da testiram, tako da to će da bude pre zanimljivo. E sad, šta ja mislim iskreno da će meni najviše kostiju da slomi, pa vjerovatno će mi slomit, šta ja znam, brate moj, pa možda TNT. A možda i neće, možda mi TNT ne slomi nijednu kost, mada to nema logike, borazer, to bi mi te, ma halo, ma ne vezi, ajmo mi, slušajte me ovako, imam tu oko 10 još raketa i bukvalno ću da iskoristim da se zapucam tačno ovdje, znači trenutno imam 10 slomljenih kostiju od onog pijeska tamo, a ovdje ću da se zapucam. Au, 153, braćo moja, sam ja, mislim nije 143 sam koti slomio samo zato što sam se zapucao ovdje. Halo, jel mene neko zezaj ljudi, jel moguće ovo, braćo? Pa jel moguće ovo, pa ja sam znao da sam master, ali toliki master, sad stvarno, pa što nije u redu, nije u redu, ali ne vezi, sad slušajte me ovako, ja moram malo samo hrane neki da nabavim, i evo imamo gdje da nabavimo, znači evo tu svinja jedna, dođi vam rođena, dođi bona sam da te ubijem, treba mi hrane što prije, razumiješ, treba mi hrane što prije, kako bi se regenerco i kako bi nastavio dalje, kontaž, znači da lomim kosti, da ne bude, što ne umireš svaki sekund, razumiješ, To je to, ajde da ubijemo i ovu za svaki slučaj, budi mirna, halo, dođi vam, hop, vrat se, bravo, to je to, konačno sam je ubio, ja, moje brate, jeste teško ubiti, jel moguće, oho, džesim, padine, konjadine, šta ima, prijatno, buraz, prijatno, sad, ljudi moji, pazite sad ovako, imamo tu dosta TNT-a, ja šta ću da uradim, obratite pažnju, molim vas, sad i odmah, znači, ukopat ću jedan blok tu, postavit ću ovako sa strana po dva bloka, u stvari ne mogu po dva bloka, bravo, što ne dobra ti je računica pravo, znači postavit ću ovako sa strana i postavit ću, da li kako sad mogu, evo mogu iznad sebe da postavim, dobro, i imam flint and steel, i čekaj, da li se može sa ovim kao da zapali možda TNT, to ne znam, hop, ne može, pa i nema logike, mislim ne znam zašto nema logike, ali bože moj, ovo sam čisto reda rad testiruo, jeste spremni ljudi, trenutno imam 153 slomljene kosti, onog momenta kada zapalim TNT, iskreno ne vjerujem da ću da preživim, ali bit će svega, bit će što bi se reklo ono veselo, jeste spremni, 3, 4, sad lajkujte video, brzo braćo, vidi ovdje, vidi, hop. 653, braćo, kosti sam slomio. Da vam budem iskren nešto, braćo moje, malo sam se razočaruo, ja sam mislio da će mi dosta više onaj tamo TNT da slomi kostiju, međutim nije, znači rekord u ovom videu, ja mislim da je bio 678, ako se ne varam, ne mogu sad tačno da sjetim, nije ni bitno, ali obavezno, ukoliko i vi ste možda igrali ovaj mod, pišite mi dole u komentarima koliko ste vi kostiju uspjeli da slomite u Minecraftu, a ja ću sad ovdje da stanem, to je to što se tiče ovog videa, ako ste žive, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Bye!